Dao sam mu par čuški onako, to je malo i radi šoa, više i ovako i onako. Ja sam uzeo dosta novca od Pinka, mislim da to treba da odradim ili da vratim. Da li si ti tih 160.000 eura uzeo pre početka realitija ili kako se to već teklo, taj vaš dogovor? Ja uvek uzmem veći deo novca unapred. Sam odmah iskoristio ono što je kod mene za takve idiote veoma poznato, čvrga, i onda ja završim kako završim, a oni, eto, volim da se ukake malo straha u gaći. Ako ne ulazim više da vratim novac, ako ulazim... Koja je to suma novca u pitanju, možda nam kažeš? Pa velika je suma novca. Ja mislim da sam neki reality Messi, što se kaže. Videli ste, jedna čuška, on plače, smeje se i beži.